Zdravo. Ovo je čitanje za Vagu Jovna. Zanima nas šta Vaga i Jovan mogu da očekuju kada pričamo o karmičkom odnosu. Neki su upleteni u odnos koji traje već izvesno vreme. Ponekad izgleda čarobno, a ponekad izgleda loše. Pa da vidimo šta se može očekivati do kraja leta. Vaga i Ovan, karmička veza. S obzirom na to da se da vam je sunce 180 stepeni jedno od drugog, ovo bi moglo da bude privlačnost, ali bi moglo da bude i odbijanje na prvi pogled. Hajde da vidimo, ima li ovde komplementarnosti i kako se uklapa Vaga sa Ovnom. Imamo osjećaj da osobu znamo dugo, prepoznavanje je bilo na početku nekako odmah, instinktivno, osjećaj da se dugo znamo, da smo nekako povezani. Pa da vidimo. Za neke od vas nema više želje da se ostaje u odnosu gde se osjećate iscrpljeno. Ajmo da vidimo. Keltski krst, Vaga i Ovan. Pa imam utisak da ćete do kraja leta sa Ovnom imati nekakav pokušaj raščišćavanja. Prvo pitaćete sebe da li je konačno vreme da se sedne i popriča jasno, da se predoči sve ono što je ovde bilo pomalo ili malo više nejasno. Većina želi da sačuva vezu, postoji ovde i nekakva posesivnost, ljubomora, ali ne možemo da sačuvamo vezu, kaže Vaga, ako u toj vezi malo pa imamo nekakav osjećaj turbulencije. Emocije su u posljednje vreme bile uzburkane. Neki su još uvek možda u tom stanju. Za neke je prisutan osjećaj izdaje. Ne osjećate se onako kako znate da bi trebalo da se osjećate. A neki su možda i shvatili da je ova veza bila prilično opsesivna i to bi trebalo možda do oktobra da se na neki način isceli. Tokom maja biće neki svađa, prepirki i moguće da ovde nemamo baš sasvim jasan odnos, da odnos nije definisan. Neke vage odbijaju da priznaju istinu i da je vreme da se krene u nešto novo ili drugačije. I za neke će biti tu događaj koji će vas malo protresti i koji će vam možda pomoći da jasnije sagledate. Hajmo da vidimo šta je to pred vama. Pred Vagom i Ovnom nalazi se petica mačeva koja nam kaže da ovdje imamo neku sebičnost, da je neko sebičan, da imamo neki osjećaj otimačine, agresije. Komunikacija nije dovoljno otvorena i moguće da će biti neka svađa. Sukob ega je ovdje, a moguće su i teške reči. Znači, imamo mogućnost, pokušajmo to da izbegnemo, a s druge strane, možda je svađa korisna, jer će se u njoj reći ono što se stvarno misli, pa ćemo od te tačke krenuti u neku reformaciju odnosa. Da vidimo. Šta nam kaže petica? Evo je ovdje samo naopako. Zatim, pa neki strahuju od toga da bi svaka svađa mogla da dovede do prekida uopšte. Da nešto ne osjećate optimistično kada pričamo o razrešavanju verbalno. Znači, mi sad sednemo pa mi popričamo, sumnjate da je to moguće. Moguće je da, verovatno da, neko neće ovdje da razgovara, da neko, o to niste vi, vi ste ovdje u svojoj energiji kralja mačeva
koji nije baš emotivno nešto vreo, ali je intelektualno vrlo stabilan. Ups, evo nam je jedna karta, izađi sama da vidimo šta nam ona kaže. Niste raspoloženi za ulaganje. Zanima nas kula. Da vidimo šta će to biti što će nas protresti. To su neki neočekivani, nepredviđeni događaji. Dakle, ne znate da li imate snagu da u to ulažete. Za neke od vas se pojavljuje nova osoba, treća osoba. Ajde da vidimo samo Ovna. Šta Ovan misli o ovoj situaciji? Šta misli Ovan o ovoj vezi koja se činila karmičkom? Ovan prema vagi, da vidimo. A šta Ovan misli, osjeća i šta će Ovan učiniti? Da vidimo koje su njegove namere. Kakve su Ovnove namere? Šta će uraditi Ovan? O čemu razmišlja? Kakve su mu emocije? Ili joj, naravno. Ali taj Ovan u muškom rodu imenica, jel? Ajmo da vidimo. Šta Ovan misli, oseća i namerava da uradi kad ste vi u pitanju? Pa, karta ljubavnika kaže da... Ajde vidimo šta kaže karta ljubavnika. Neki će možda želiti da napuste ovaj odnos zato što im se možda pojavila osoba u znaku blizanaca. Ovde će biti neka vest, nije baš prijatna, neko otkazivanje dogovora. Ovaj mač može da znači presecanje kontakata i veza. Pa i Ovan je bio izbunjen i Ovan je isto nešto ovu situaciju doživeo. Ne baš tako veselo, znači vi već u poslednje vreme imate možda neki odnos povuci, potegni, ali Ovan smatra da kad on u nešto uloži, da bi to trebalo da se vrati, možda se razmišlja o nekom putovanju, a nije nemoguće da ovaj Ovan na umu ima ozbiljnu vezu, red, strukturu, da mu pada na pamet brak. Dobro, zanimljivo, ajmo da vidimo dalje. Ovan se povremeno osjeća nejako u finansijskim stvarima, povremeno taj Ovan se ponaša možda i arogantno i nije nemoguće da nije baš otvoren, da nije transparentan, ali šta će biti sa Ovnom? Pa Ovan bi ovde da prevaziđe neku teškoću, pa da vidimo šta će biti. Prvo nas zanima ovaj hierofant. Kako Ovan vidi tog hierofanta? Da li je reč o biku ili je reč o tradiciji, redu, disciplini, odnosima koji vode ka prihvaćenoj tradiciji? Da li, dakle, Ovan ovde teži stabilnosti? Da li mu samo treba vremena? Da li vas vidi kao stabilnu osobu? Pa evo, Ovan ovde ima neku ponudu, on će se zapravo, on će ponuditi saradnju, ponudit će kooperaciju, premda on ipak ne bi mnogo tu emotivno da... Mislim da će to biti samo na rečima. Hajde da mi ovo izgladimo, meni se tako čini. Hajde da vidimo šesticu mačeva, koja nam kaže da je neki težak ciklus došao do kraja, da možda imamo putovanje, promenu, da veza ide ka mirnim vodama, da će biti bolja komunikacija. Znači, hajde, ja bih da komuniciramo, hajde, ja bih da otvoreno radimo, sa svih strana posmotrimo i iskreno i otvoreno kažemo. Hajmo da vidimo da li je ova karta podržana drugima koje isto misle. Aha! Ovan će doneti neku odluku i ta odluka se zaista tiče jasnoće, znači ni Ovan ne želi da stvari budu nejasne i Ovan takođe misli da je vreme da se uđe u nešto što je stabilno ili da se možda ta veza na neki način ozvaniči. Pa Ovan je optimističniji od vage u ovom periodu. Zanimljivo, zanimljivo. Ajmo da vidimo sada kratko i jasno. Gde je problem? Gde je problem između vage i ovna? Zašto nastaju svađe? Pokaži nam, znači, gde je problem u karmičkoj vezi vage i ovna?
Ponovo se pojavljuju ovi ljubavnici. Ljubavnici i ponuda. Vidimo gdje je problem. Ok, samo srce situacije jeste šestice, naopako imamo neku prepreku, neki put je odložen i jednostavno kada pričamo Six of Wands, obrnuto, reč je o tome da imamo neko odlaganje, su neke šanse zatvorene i da smo možda umorni i frustrirani i da na svakom koraku srećemo frustraciju, napeti smo. Ako smo planirali neki put, to je preprečeno, a moguće je da se ovdje razmišlja o nekim konfliktima i o neverstvu. Znači, šta je problem? Problem je sumnja. Međutim, i jedan i drugi bi željeli da se ova veza nastavi. Zašto? Zato što smo se osjećali na početku tako dobro, kao ova devetka novčića koja govori o tome, ja sam sasvim ispunjen u ovoj vezi, znači ti ja i niko nam više ne treba. Međutim, šta je bio problem? Knight of Swords, vitez, dakle, vitez mačeva, obrnuto, nam govori o tome da treba biti oprezan. Ova karta ponekad označava nečasnost, konflikt, kašnjenje, sebičnost, neke beskrajne bitke, da neko neće da komunicira i da nas na svak. Znači, ovdje nije bila dobra komunikacija. Nije bila dobra komunikacija. Ali šta je bitno? Bitno je da neko, verovatno vaš ovan, kojem po svemu sudeći predstavljen kao kraljica štapova, da je taj ovan veoma, ima snažnu ličnost, magnetično vas privlači i uspeva da vas ubedi da je ovo ovo, a da je ono ono. Postoji nekakva sumnja. Ovdje bi trebalo da oba partnera budu malo sami sa sobom, da razmisle šta je to što ih najviše muči. Možda ste trenutno u stanju, u ego stanju u kome se čovjek stalno pita ja, kako se ja osjećam, a kako je meni. Moramo da znamo i kako je i drugom. Smatrate, evo, to je vaša neodlučnost. Neki ovdje sumnjaju na moguću prevaru i da osoba nije baš svim srcem uz vas, s obzirom na strahujete da će se komunikacija prekinuti, da ćete odložiti sve, ali ovdje nas očekuje promjena i to izgleda u julu. Ajde vidimo kakva je ta promjena, odnosno promjena u doba raka, moguće je putovanje, moguće je preseljenje, nešto u što treba uložiti energiju, ne možemo samo da sedimo, leškarimo, na dušeku sve duvam pušeći, nego ćemo morati da nešto uradimo. E pa da vidimo šta to moramo da uradimo, u što da uložimo energiju. Znači, ako budemo bili odlučni, ovdje će biti dobra promjena i preokret situacije na bolje. Ali je neophodno da sarađujemo jedno s drugim, da pustimo stare priče i da kažemo to je gotovo. No, neko će se ovdje osjećati kao da sreća nije na vašoj strani. Pa, ajmo da vidimo šta je savjet. Savjet. Šta bi bio savjet? Savjet broj 1 je carica, znači obilje. Imate mnogo toga i treba da negujete pre svega sebe, a onda i druge. Zatim, još jedan savjet, petica mačeva, nemudar izbor, nauči ono što možeš i iz ove situacije razmotri svačije motive. I imamo još jednu, a to je kraljica vode koja nam govori da odnos se razvija do nekog novog nivoa, veruj svojoj intuiciji i kaže
da bi trebalo da se posvetimo negovanju sebe i drugih. Dakle, ova situacija može da se preokrene u dobru, ali je potrebno rada. A rada je potrebno tu, ali ako nismo oboje raspoloženi da uložimo rad, teško ćemo se pomeriti iz situacije koja mi izgleda često konfliktno. Neki od vas možda i odbijaju da popričaju o tome, ali ima oni koji su čvrsto rešeni da isteraju istinu na videlo. I da vidimo šta nam kažu čakra karte. Kažu da imamo naravno mnogo mogućnosti. Unlimited possibilities, je li tako? Ne, emotional release. Aha, ovde ćemo morati, znači, da se malo izduvamo i bit će nekakvo emotivno oslobađanje. A obratite pažnju na znake koje dobijate od univerzuma, snovi, sinhroniciteti koji nam kažu na pravom smo putu i šta još imamo? I imamo promene, znači bit će promena, kao što rekao smo, ja imam utisak da će to biti u doba raka. Ajmo da vidimo šta je važno da Vaga i Jovan znaju sada, na šta se osloniti, šta je najvažnije za one koji žele da imaju dobru vezu sa ovom osobom. Samo takve veze gledamo. Da vidimo za one koji žele da budu u jednoj lepoj ljubavi, toploj, onoj koja vas greje, šta je važno? Pa treba da budemo fleksibilni. Treba da oprostimo drugima što nisu savršeni, kao ni mi. Treba da napravimo mir u sebi. Malo meditacije donelo bi mira. I šta još imamo? I imamo božansku mudrost da se sve dešava onda kada je vreme za to. Pa dobro, neki dači će se potruditi da ovu vezu malo ispeglaju kako bi ona bila lepša, lakša, kao što je nekada bila. Neki će tražiti da im se dokaže ovo i ono, jer sumnjate u odanost partnera, ali ima i onih koji će izabrati da se stvari rešavaju same od sebe. Ajmo još malo, pogledamo, ja sam ipak radoznala. Ajmo još jedan. Još jedno, znači kratko, kratko, kratak presek, oven i vaga, karmička veza do kraja leta. Kako će se razvijati situacija za većinu oven i vaga? Karmički odnos, karmičke lekcije, šta treba ovde da naučimo? Za vagino najviše dobro, šta je mudro činiti kada smo u ljubavi sa ovnom i čini nam se da je ova veza duboka. Šta vaga ovde treba da zna sada? Da imamo neki zastoj i da možda treba o svemu da promislimo. Hajmo da vidimo vaga. Neki su već završili ili su pri kraju ove veze, svesni su da je tu kraj. Za neke se pojavila osoba u znaku možda lava i to će vas obradovati. Međutim, drugi će se držati veze koju imaju sa ovnom. Znaju da to ide polako. Smatrate da u vaš odnos treba da unesete malo više izlazaka, malo više radosti. Možda da odete nekud zajedno. To bi bilo lepo. Verovatno će se to desiti u avgustu ako se partner bude osjećao finansijski stabilno. Nije nemoguće da negde u tom periodu dođe pre toga do prekida kontakta, da se malo zamrzne situacija. Ali evo nam opet ovde ljubavnika, pokreta i novih nekih strasnih susreta koji će nam pomoći da prevaziđemo zastoj koji je bio, osjećaj da smo sami. Neki od nas su vrlo ljubomorni i posesivni. Nije nemoguće da na videlo izađe neka laž koju smo mi već nekako otplakali, preboleli. I problem je u tome što neki neće imati snagu da se bore sa ovom situacijom. Reći će ja imam dovoljno problema i ovo već dovoljno dugo traje i prilično me sve ovo cima i kida. Šta vam je cilj? Cilj vam je stabilna veza.
ali mislim da Ovan u ovom periodu ne zna šta hoće.